pod ovde. Evo, da vas pozdravim samo i evo, konačno ste rešili misteriju onog što smo vas pitali. Ulazite, ne ulazite, ipak da. Znači, držite se. Kako je bilo u karantinu? I šta će biti unutra? Evo, prva noć, vidite, svega ima ovde. Kažu da karantin bio vrlo buran, da neki nisu mogli ni da spavaju. Kako ste vi to podnijeli? Jesmo čuli nešto malo, ali kad smo zatvorili prozore, tako je, tako je, super. Spreman si da ovog puta konačno pokažeš svoje talente, pevanje, da li ćeš pevati više nego prošli put? Ćeš ti uticati na to? Moraću. S obzirom da si rekao da je onaj prsten vraćen, jeste, nije, da li će se desiti ta veridba pred kamerama? I... Čekaj bre, pa vidi kako je. A da li ste za tu varijantu da se desi to venčanje, možda pred kamerama ili... Srećno, srećno.